Ne, kaže, live stream isn't available right now. Evo ga, Mato. Molim te. Samo da ovi ne pušu nikoga da uđu Kilian. Jel me čujete, Debra? Ripu mi je stream, ono. Znam. Čekaj se. Novi link, Debra. Moram da pošaljem. A da li link? Znači, tikat ću ići sve. Čekaj samo da uđem, brate. Evo ga, novi link. Igram još sa Junom i Kilianom. Novi link, Debra. Prso mi internet. Evo ga, brate, šaljem tamo. Ugasilo se. Upadajte, nemam, samo mi prsu internet. Samo je rekao, gas. A dobro, vraćamo se. Ali znaš što je najjače, što mi nije prsu na iPadu, ali dobro. Jesi pobedio ovo, jesi. Dobro. 13-0, jesi ubacio ovu ekipu u room. Dobro, nema veze, ovo je drugi deo, ono trebalo je da se završi baš kako treba, ali nema veze. Kaže, menjaj kod, koji je kod? Ćiro. Jesu ušli svi? Ma, sve će Kilian. Nešto si ti? Evo me dom. Ko zna šta se tu desilo? Kaže, aj sa Antom. Ko je Anta? E, igramo ja i Kilian. Evo ga, ti i Kilian, dobro. Nemoj brinete, pravit ćemo opet ovaj event. Ne znam šta se desilo ovde, ali dobro, malo nas je prekinulo, malo smo izgubili gledaoce, ali nema veze, kaže Mišo, gde si Miliću, brate moj. Evo ga, Kilian i ja, Piper Ambush. Ajde da vidimo, Kilian je obećavao ovo. Sad ćemo da vidimo šta će se desiti, ali dobro. Ali dobro, matori. Ovo će biti kraći video za ovo, evo puni se, 20 viewera, idemo, Nikolina Oreškovi, zašto to ovo nije veliko, brate? To mi baš smeta, ono, kad pogledam tebra, Nikolina Orešković i ovo malo, matori, ono, zašto? Zašto? Ja nije uzao kolta. Kaže, Joki Ole odgovlači da ga ne pobedim. Joj, nisam promijenio mapu. Aj. Evo, Ćira pala koncentracija posle 13 pobjeda. Ojo, what the f? Pogledaj šta je on izabro, Debra. Po ovo bi čistili do kraja, mate. Kaže, Orešić, aj sa Antom ako sme. Oli, pogledaj chat u BSU. Evo, sad ću, matori. Ide, besplatna reklama. Mogu ja sledeći. Pa teško ima ovde da treba da se odigra još par mečeva i to bi bilo to za ovaj stream, ali pravit ćemo opet ove challenge, nemoj da brinete. Možda sledeći put bude neki drugi protivnik, ali svakako u sledećem krugu se neće ponavljati verovatno igrači. Ako budemo nastavljali. Pogledaj chat, evo da pogledam chat. Evo vidimo Marko Kači, follow Marko, donja crta, BS, Oli, Nube. Strašno. Strašno. Sram te bilo. Ništa, evo idemo, sad ćemo da vidimo. Ajde, daj mi mod aktivan, se nema niko da pazi chat, nema modove, ja please, daj. Lagano. Mogu ja game nick in game? Mogu ja game nick in game Ante? Znaš ko je Ante, Ćiro? Da, ali idem posle Johna i Kilijana. A da, Ćira ne može danas, ovo je već 2 sata. Već 2 sata pegla Ćira, tako da, nemoj da brinete, bit će ovoga još. Šta, sta bi sa streamom, vrisno internet. Kaže, Debra, blokirajte mu sve, gasi, Debra, gasi. Kida, matori, ono, jedan na jedan lomi, matori, i oni kažu, gasi sad. Dosta je bilo. Ne, ne, ako imaš nulu, možemo da krenemo. Šta, ako imam? Kidemo, ne kažemo, ako imam nula, super, da krenemo. Aha. Evo nas ponovo, naravno, evo nas ponovo, je... Jebi kica, Debra! Blokiraju me, kažu, ne radi internet, korona, ono, mnogo ljudi, ustro. Kaže Orešić, ustro se, pa nije se ustro igra sa svima. Nemoj da brineš, bit će toga, napravit ćemo Orešiću poseban duel, mentori. Samo vi budite na kanalu i napravit ćemo opet. Druže, igramo ambush, par pale. Taj fazon. Boga mi.
Ko je ovaj divljak, tlb? Dobro. Smiri se bre, tlva bre. Kakav car, man. O, lupo teren te, bra, rupu napravio tamo u ćošku. Rupu lik napravio. Punim mog teammate-a, znam, matori, ali smeta, smeta to kad si igra. I, jel to 1-0? Čiro. Si živ te, bra. Krenem te. Krenem. Jel 1-0? Okej. Dobro, 1-0, vidjet ćemo, Kilian je rekao da će da reši Čiru, ali, boga mi, nešto mi ne deluje tako i za sada 2-0, Čira se rola. Čira se rola. Joki jole, dobro smo juče ispušovali one brolere na 700. Sa 800 na 700, tebra. Sad ćemo da vidimo, je li to 2-0 i dalje, tako? Ja dekoncentrišem malo Čiru, postavljam mu pitanja. Da vidim kako igra i pričam. Malo je tih, ali dobro, nema veze. Nema veze, idemo. Ide, gasi, da će ga Kilian ubiti, ne. Gađa u prazno, John John se čudi u ćošku. Zapratite John Johna na Instagramu, nemoj zaboraviti, evo ga i fiksa. Ima sos, nisam siguran, ali mislim da njegov Instagram je tako. Tlva ako ima, tu je i Rade Carry You. Boga mi, Kilijane. Tražit ćemo objašnjenje za ovo. Tražit ćemo objašnjenje. Znam Josok s brate, ali treba da prođe vreme. Ja sam tek počeo na YouTube-u i... Ima tu ljudi koji su sa mnom jedno 8 meseci. Evo i mene, evo ga i TBNR dolazi na kraj te, bra. Bukvalno, zadnji game. I sad igramo ja i John za kraj. Ti i John bot 3. Da, bot 3 Colt. Bot 3 Colt, da vidimo šta će da bude Čiro. Vs John John. Da, je Kilian uzao morci se da se ovo. A koji je retard? Strašno te, bra. Kakav... Daj, namrno ću. Ma bre, šalim se lagano. Pa ti si Kilijane bolid, matori. Kakav build je, brate. Ne, ne, neću, neću, friendly. Danas ovo je content samo za ovo. Pravit ćemo mi nešto. Pravit ćemo u buduće, nemoj da brineš. Radit ćemo različite kontente, tako da... E, daj gol. Daj gol, to va. Daj gol. Koji je retar? Ja, bro, ne vređam te, ono, ne znam šta radiš, matori, ono. E, ko ti tu zamorati? Ne znam šta ti nije jasno, ono, brate, pravila su jasne, ja ovde provodim 10 minuta zbog tebe duže, ono, na primjer. I onda pitaš me da uzmeš moda, matori, ono. Ti treba da si tu najozbiljniji, brate, i da organizuješ, ono, brate, a ne da, brate, ono, me jebeš, ono, brate. Da, da. Dobra, aj, nije 10 minuta. Brate, ono. Sad kao vidim... 3 Mortisa u gejmu, te bra, poludeo bi, brate. Pomeri se, da. Pomeri se, super. O! To je namero, pravi se tenzija, kao igra John John, Čiro, duže, traju pripreme. I vidjet ćemo, vidjet ćemo. Ovde smo rekli da ćemo stavimo na John Johna kad bude igrao.
To smo obećali. To bi onda bilo 30, bukvalno. A Mela sa Čirović, koji kod da uđem da pobedim Čiro? Dobro. I sad ćemo da vidimo. I kreće John Čiro, bot 3 se igra cold. Or moram malo da spustim ipak, da bi se videlo obojica da imaju za klip perfektno. I Čiro ovde igra agresivno i vidjet ćemo šta će biti. Dobro, John izbegava ovo. I 1-0 za Čiru, Čira se spina. Sad ćemo da vidimo. Boga mi gledaju pratioci i u gejmu, ne samo na streamu. Dobro, gusto, gusto. Ali džan. I ovo je 2-0 u ovom meču za Čiru. Evo vidimo opet spinanje. Kaže Josok, John Vina bolji je. I evo ga, 3-1, John uzima kill. 3-1 za sada, ima 50 sekundi, može tu još da se desi neka promjena, ali vidjet ćemo sada šta se događa do kraja meča. Kilijan ovde smeta da ne dođe do auto-aima i 4-1 u prvom meču za Čiru za sada. Ima još 20 sekundi i odatle već teško da će se povratiti John. Ćemo da vidimo. 4-2. I 4-2 za Čiru. Ne znam je kod. 4-2. Dobro. Ok, gledam stream. Kaže Marko Panajotović, John auto aim, samo ne verujem. Ne verujem. Mr. Oli, nemoj mi ignorirati log koji je kod uzim igra s Čirom da ga pobedim. A Mela. Ovo je zadnji ješ. Da je auto aim, išao bi u stranu, kaže John. Pa ako ga pobediš, da. Desi, Leox. Jel igrate isto Colta? A vidjet ćemo da li će John to da vrati. Da li će biti 1-1 i da uđe u treći meč. Za sada je samo čišćenje mape. Na SD digao sa MKP. Jer ne znaš nekad kad se ko kreće tako. Nekad malo dođa, nekad trči ravno. Da. Pa dobro, i John ima iskustva, nema šta. Boga mi, dobro si ti opleo ovo, skoro 2 sata, brad. Što je to što je... Ajde, John, ja nemam ništa supera. Na nuli sam, ali evo za svaki slučaj da bude. Evo, gledamo sad čišćenje supera. Ajde evo, kreni, pukni ti prvi bezi kada krenu. Pukneš, krećemo. Ajde, može. I počinje, drugi meč za sada je 1-0 za Čiru. Protiv John-Johna. Igra se Cold Bot 3. Vidimo ovde odlične hitce John-Johna. Da li će Čiro vratiti sa gadgetom, ne znamo. Sad ćemo da vidimo. Noba, gusto. I prvi kill ide za Čiru i Čira se spina. Još ga niko nije dobio.
juče su se spinali oni meni. Sad malo. Kaže Ćira, juče su se oni meni spinali, pa... Kaže, uzvraćam udarac. O, kakva preklopača, kaže John John, ne, nemoj kao, vraćamo se, matori, 1-1. 1-1 u drugom meču i sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo šta će se tu desiti do kraja. Boga mi, John John definitivno igra mnogo bolje nego prvi meč. Tako da, ali 2-1 za Ćiru trenutno. A nezgodno je nekad. On malo dođe, malo trči ravno. A oni botovi samo ravno ili... Ide ovo. Jesi iz Srbije, ja sam iz Beograda, brate. Jesam, jesam, Marko. Marko Panajotović. Imao sam kolegu Panajotović. Yes, yes. Nemo ljudi da zaboravite da se subscribe-ujete. Ovo je drugi stream, tako da možete da lajkujete i ne morate. Prvi stream, dobro, i bit će podeljen u dva streama, tako da... To su dva videa, moći ćete to da pogledate i... Je li dalje 2-1 za tebe, Ćiro? 2-2. 2-2 je. 2-2 i vidjet ćemo da li će John John da izdestvuje taj treći meč. I boga mi da, ovo je draw, ovo mora svakako se ponovi, jel tako? A, Ćiro? A, pa 2-2 je. Da, da, da. Ništa, ponavljamo, mora da se ide na pobedu. Za sada je i dalje 1-0, drugi meč je odigran nerešeno, pozdrav Mateo, dobro došao na stream. Adam je tu možete screen. Ja sam 14. bio prvi u Srbiji sa Piper. Ja sam 14. jula 2019. bio prvi u Srbiji sa Piper. Dobro. Lajkao sam stream da ti screenshotujem i pošaljem na Insta lagano. Lagano, kakav duel. Kakav duel. Kako si kociću, brate moj. Evo ga, Jonesa. Jonesa šeruje. GG4-1. Dobro, dobro, držimo se. Ajde da, 1-1 Ćiru, ali ako ga ubijem je jedan put pobedio sam, kaže Mike. Domo odustaje od pušanja. Domo odustanje od pušanja. Kaže, ne mogu, matori, nije ovo za mene. Nije ovo za mene, kaže. Pitaj najbolji igrača na Balkanu da streamaš 1-1. Sa njim. Pitaj najbolji igrač na Balkanu. I evo ga, kreće meč. Kreće meč. Ćiro se učutao, ne priča ništa. Koristi prvi gadget. Ne znam da li ga izbacio call, nadam se da nije. Sad ćemo da vidimo. John John pritiska ovo. Boga mi, kakav duel, to je 1-0, jesi tu? Evo me, čuješ? Sad, da, da, da. Opet imam poziv. Šta kažeš? Opet imam neki poziv. Ali dobro, vodiš 1-0, ili tako? Da. Dobro, vodi 1-0, Ćiro, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo šta će John John da uradi, odlično, ovo izbegava. Dobar mikro. Boga mi, gusto kako se kreću ovi ljudi. I ovo je 2-0 za Ćiru u drugom meču, to jest trećem. Drugi je bio totalno nerešen. Sad ćemo da vidimo šta će se desiti.
Da li će se John vratiti? Boga mi, ovo je jako blizu. Kako izbegava to, odlično se kreće John. Znači, 2-1. I evo ga 2-1 za John-Johna. 2-1 za Ciro, izvinjavam se. Mislio sam ubistvo za Johna. Najbolji igrač na Balkanu, ja. Adri na njega se mislio. Znao sam da mi cilja, pa sam potrčao ravno. Boga mi. Ovo je jako gusto. Jako gusto, okay. Vidjet ćemo šta će da uradi i to je 3-1, jel' tako? To je vratno GG. Milan Panajotović. Ja sam 1-1, doktor. Uf. 3-2. Boga mi, 3-2 i da će John da vrati i ovo sad ćemo da vidimo. Oli, igraš PUBG, igram, brate, Valorant sam. Gledaj, kusim ga, izbej to. On misli da će da trčim ka njemu, ja su u golu. Aj, jao, i ovo je pobjeda za Ciro protiv John-Johna. 2-0, jedan meč je bio nerešen. GG, sve sam jedno. 15-0, koliko već skor. 15-0. A nisi sve pisao, tako da. Jesam. Pisao sam, nisam pisao ono svaku pobedu, pisao sam protiv ono... Hoćemo ti ja za kraj, to je ne već je se odužilo. Nemoj, matori, da me ponižavaš manje pred streamom, te bra. Alo, aj par mečeva, ne mogu ovaj stream... Ovaj stream je posvećen samo 1-1 kao što smo najavili. Nemoj da brinete, bit će još streamova. Radit ću više, tako da. Ciro, ili imaš ti nešto da kažeš za kraj? Kaže Stefano Grizović, daj da oderem brku, please. Hoćeš da odigraš i taj meč? Ma, idem sada. Stefan brat je to. Mora, znam da je Stefan brat. Ništa, ljudi... Hvala svakome ko se subscribe-ovo MC Juju. Hvala na lajkovima, hvala na svemu. Pravit ćemo ovo opet. Tako da... Neko dobije. Nije se usro. Big heart, hvala svima. Mateo, Luka, Pavlemi, Leox, John, Tlva. Domo, Ćofi, Bebo. Tebra, ja tamo dođem na red da igram i na kraju nisam ni igrao. Nemoj brineš, Ćofi, Bebo, odigraćeš. Napravit ćemo opet. Napravit ćemo opet kad se odmori, tako da ne, bez brige. A koji sam doktor? Nisam nijedan game loser. Bez brige, napravit ćemo opet, tako da. Ništa ljudi, pozdravljam vas, to je sve za ovaj stream, lupite like, lupite subscribe, šerujte obavezno posle ovaj video. I vidimo se, pozdrav Renato.